Pozdrav svima ljudi, ja DX Gamer ovdje i opet isto to uradim kao u početku onog part 1, znači ovo je part 2 od Super Mario Peach Remixa. Sad ću to čući, sam skoro što ne bi trebalo nešto se čuje, idemo li mi da probamo da pređemo ovo, znači sa Z, jump, a s ovim se krećemo, ajde idemo da probamo, bravo, bravo, počinimo, tako je, bravo, bravo. Samo nešto se desilo, pa ajmo mi to nastavimo. Šta radim, izvinite sad zbog ovoga. Nešto sam noćno radio. Mislim da bi pomerio ovaj. Ajmo što ovo je da sam najviše, ali nisam razmišljao, znači dobro, idemo, ajde, bravo, jedva sam tu, pogledaj, pašno, bravo, ajde, bravo, ne vjerujem da je sad tako jako puno bilo da mi, da pređemo do kraja. A moramo jedan preći, igrat ćemo sve dok ne priđemo bar jedan level. Ja ovo vidio ovdje. Ja ovo ne vidim tako nešto puno. Ali eto. Ako treba 10 minuta, bude 10 minuta onda. Vidio ovo. Klik da se skoriš, pa nemoj me nervirati. Ja sam u desno stiskam i onda i prvi put smo lose, ajmo još nekoliko puta probamo, pa možda jednom, znači 5 pokušaja. Ja prošli put nisam mogu vidio, ja prošli put nisam mogu da stignem do tamo kad sam prvi put danas pokušao. Dobro. Znači vi ako želite ovdje igrat, to je, nisam skinuo na kompjuter, već je na igrice 1, 2, 3. Znači tamo ako želite vi ovo igrice igrate. Ajde Super Mario. U 16 sam čisao. Već 3 minuta rekordujem. Super Mario. Pa klikni. Šta radim ja? Nisam navikao sa Z, treba da se skače, a ja sam uvijek navikao da se skače sa gurnjom strelicom. To je sve meni malo problem. Ovo je zadnja prilika, a ovo je Super Mario. Ovo je Super Mario. I letiš buhte. Ajde, moramo da pređemo ove level, šta sad? Ne znam tako teško. Nismo ni jedan level prošli, znači to onako malo bez veze. Malo više. Ide polako. Ide gledaj. Dobro, ajde. Polako. Ajoj. Uspjeću. Bravo. Bravo. Ne! Jao, koliko mi je falilo sada. Ne vjerujem da ću ikad sad stići do tamo jer je dosta daleko bilo. Znači, dobro je. Dobro, ja sam se vratio na vrijeme. Bravo. Bravo, ajde. Jedva. Jedva sam stigla. Joj, što radim ja? Joj. Ajde, možemo pokušati, ajde, možemo tu. Sad je sve bolje i bolje.
pričam sve bolje i bolje, onda sve loši i loši ide, znači to je ono standard kod mene. Dobro je, znači ovaj još jedan, znači ovaj još jedan pokušaj imamo da pređemo ovaj level. Uspio sam da zadnji pokušaj, ajde Super Mario, vidi ovo. Ajde, još jednom ćemo probati, znači još 5 pokušaja. Ne mogu da pređem, ne mogu da verujem da ne mogu da pređem. Tako je lak i ja ne mogu da pređem, on nije baš tako lak, vidi ovo. Malo koncentracije buh. Dobro je prešli. Vidio šta sam radio, Ajde. Ovo je 2 pokušaja. Zadnji pokušaj. I sad ovdje. On ne sve ne može. Da pređemo u ovom pokušaju. I šta sad ja ne mogu da radim kad ja ne mogu. Vidite ljudi. Malo bez veze, ali to je bilo to od ovog klipa. Part 3 ćemo nastaviti sigurno, znači moram da pređemo jedan level. Like, ne zaboravite like i subscribe, a do tada vas lijepo pozdrav.